Dobar dan, svaki dan, dragi moji gledalci, ma gde bili. Zabavno-edukativna emisija Pod sjajem zvezda. Pozdravio sam Malenko Zdraško Ćimović, novinar publicista. Emisija koja pokušava da ovim smutnim vremenima malo pošaljemo pozitivnu energiju. Meni je drago da mogu da budem u jednoj predivnoj ovde sjajnoj biblioteci Milutin Bojić, koju svi znamo, koja je jedna od najboljih i onako najposećenijih biblioteka u gradu Beogradu, od brojnih biblioteka koje smo, nažalost, uništili. Ovde smo povodom divne knjige Marijane Dešić, Orhideja. Ovde smo promocija, pogledajte samo, gosti su sjajni. I meni je drago, a pre svih, da pozdravim sjajnu našu dragu Branku Veselinović, koja je peti put u mojoj emisiji. Prijatelj emisije, ona je prava legenda, a legende nikad ne umiru. Milutin Bojić, biblioteka, i sad čućete i vidjeti kako je bilo na ovoj promociji. Jedinstvena promocija i uvek ima ljudi koji vole i koji brinu o kulturi. Ako normalno brinu o kulturi, ovakvi sjajni pisci i ljudi aktivni i visperni iz biblioteke Milutin Bojić. U Beogradu, naravno. Evo, meni je drago da mogu da predstavljam ovako u svojoj emisiji, ovako mlade i bendove koji, možemo se kažemo, baš obećavaju, a to je Beat Band iz Beograda. Evo s nama, dobro mi došli. Hvala lepo, bolje vas našli. Evo su Đole, Boža i Prle. Đole, dobro mi ću vam to posle presimljati, vokal i gitara, a Boža je klavijaturista i prlupo totalno, on je bubnjar. A pogledajte, ove dve nagrade stižu majsko leto. Kako to leto u maju, ne znam. To zna samo moj druga menadžer Siniša Đorđić, koga pozdravljam. Bilo je lepo 3. maja u Šidu, ravnica vojvođanska, puno lepe muzika. Fana koja obećava, gurman, baš ima naziv provokativan. Ali ovo je prva koji su apsolutni pobednici, prva nagrada za kompoziciju, to je prva nagrada za kompoziciju i isto tako druga nagrada, je li tako, publike koje je bili prisutni. I ja nemam šta mogu da pričam za početak, vi pogledajte o kome se radi, kako to izvode. Pesma se zove Kocka leda, Beat, uživajte. Meni se odmah dopala. Kako je meni dosadno u gradu, 35 stepeni, nema čovek mira ni u hladu. Stavi kocku leda, neću zube. Čuo sam da se leti tako ljube. Stavi kocku leda, neću zube. Čuo sam da se leti tako ljube. Stavi kocku leda, neću zube. Vodila bi ljubav, ali suviše je vruće. Išla bi na more, ali sedeće kod kuće. Ja znam što tebi fali, ma ne fali ti klima. Tebi zimi fali leto, a leti fali zima. Stavi kocku leda, neću zube. Čuo sam da se leti tako ljube. Obuci svoju suknju malo više. Priđi da zajedno dozivamo kiše.
traju dani. Biće bolje ako ostanemo sami. Uhvati me oko struka, prati ovaj ritam. Ne pravi se luda, znaš šta hoću da te pitam. Stavi kocku leda, neću sume. Čuo sam da se leti tako ljube. Povuci svoju suku malo više. Priđi da zajedno dosivamo kiše. Stavi kocku leda, neću sume. Čuo sam da se leti tako ljube. Priđi da zajedno dosivamo kiše. Kocka leda će biti aktualna sad, sad je ovako rano proleće, kocka leda, pa viski i super stvar. Ti si, Đole, to je, ti si i kompozitor, jel? Tako je, ja sam komponovao muziku i napisao tekst za ovu našu pesmu Kocka leda. I najviše pričaš. Najviše pričam, Pierre, mene uvek isturaju. Pierre, tebi su je dobro. Dobro pa, mora se zna ko je. I evo, dobili smo nagradu, prvu nagradu za muziku. Ja kažem Božidar, on je radio aranžman, ja mu kažem, izvini, nismo dobili za aranžman, za muziku piše. Pa dobro. Ali dobar je aranžman. Pa ne, pesma je fina, ovako vesela i baš prava stvar. A to se isto našlo isto tako na, na CD-u koje, ne znam gde će sve biti, gde će da, ali to snimljeno i trenutno CD-u Majsko leto, to će znati. Da, kompilacija. Cijeli se će znate, koji izdavač možda? Kruna. A, produkcija Kruna. E, produkcija Kruna, dobro, to je Majsko leto. Evo, mi smo ponali da vam pokažem, ali imate vi se i ponali, niste. Ja sam se zabrao, dobro, nije to sad toliko važno. Oni ljudi sve imaju. Važna je muzika, znači Kruna, malo, ko ne zna se bavi u 21. veku sa kompjuterom, pa onda nek se vrati u 20. Da, da, upravo tako. Kako drugačije. Sve na YouTube. Znači, vi ste ovde krenuli ste polako sa svirkom, jel? Da, nastupamo mi već, već duže vreme, imamo zakazanih angažmana, pun maj, pun jul, tako da možemo sad najavimo već sledeći vikend, ovaj prvi vikend koji dolazi, smo u Vojvodini, u Odžecima, klub Stiper. Sve je se bazirali na pop? Mi sviramo apsolutno sve. Od Silvane do Nirvane? Žanrovski, apsolutno sve. Ja. Najviše se traži ono što se traži, aha, to je svima jasno, ali sviramo i stranu muziku, i pop muziku, i rock muziku, jer smo iz tog, iz te pozadine smo nekako i došli do ovoga što sad dobro, radimo. Znači showman, znači kad... Tako je. Kad pravimo neku svadbu, ja da vas zovemo. Apsolutno, da, apsolutno. A pevajku ili imate neku? Ne. Pa sarađujemo sa tri različite pevačice po potrebi, zavisi, jedna zna engleski, jedna zna narodnu da peva, pa onda miksom. Jednom ćemo mi napraviti pravu stvar, a prava stvar je kada veste instrumento, kad se uključite i kada odsvirate sve što znate. Može, naravno. Ne mislim sve što znate, nego svaki fah po jednu pesmu da ljudi vide šta plaćaju kad pravi venčanje. Tako je. Kada smaku želje sina i biti i ode da razbija. Tako je, na svadbu nam apsolutno se sve svira. Dobro, jer se počne polako da pravite, sad imate dve, sad možete i single da izdate, sad je skupo. Da, pa polako izbacujemo jednu po jednu pesmu, pa ćemo tako, vidjet ćemo. Vraćamo se na početak umjesto, ali nekada je bilo single ploče 2-3, pa onda ploča, evo sad došlo vreme to da... Sad je opet moda tih singlica. Pa ne, nema. Samo što nema više ploče. I skupo je, sad su uzimali u ovom muzičkom, ja kažem, nevremenu, jer bilo je 500 PGP, recimo, gravitirala kuća sa 50 izvođača popularne muzike. Da. A to je bio i rock i pop, 50-60, a to nije mogao svako snima, pod brojem jedan. Tako je, bili su neki kriterijum. To je bilo kriterijum, nije mogao danas platiš. Sam postoji samo jedan kriterijum, valuta. Valuta. Samo valuta, umjesto pesma, pre bilo. Nema više. Ostaviš samo, ide komisija, sasluša. Jasno, jasno, bili su neki... Nije se gledalo imovinsko stanje. Slušala se više. Pevača ili grupa, pa da. Da, da. Zato se, kad se svuda svira za tjezga, znaš i sam da najviše se vrte i 70-80 godine i one prava, pa i u svetu je tako, nema ništa novo.
Sve se vodi Beatlesi, Rolling Stonesi i tako dalje. Sad je hiperprodukcija malo ubila muziku. U pravom smislu te reći, sad se muzika više gleda nego što se sluša. Ali ovo je dobro, ovo je pop, obećao, ovo je zvuk je taj koji prolazi. Pa jeste, mi smo gledali da to bude neka lagana letnja pesmica s puna pozitivne energije, da ne opterećujemo ljude s nekim teškim temama, sa mnogo suza, mnogo je tužnih izvođača, svi su u svakom smislu te reći tužni. Svi pate više, svi su malo da razbijemo monotoniju. Da patili svi, malo da bude dosta pozitivno u tome. Upravo to, upravo to. Dobro, dobro, znači može vas gleda publika, znači sve, ja kažem sljedeći put ćemo ovo, sad se zadržavamo, čućemo posle još jednu pesmu, tako? Tako je, to je naša prva pesma za koju smo snimili spot pre godinu i nešto dana, zove se Noćas budimo grad. To je isto onako pop pesma, neka posluša, imaju sve, sad će videti, ali ima sve na našem oficijalnom YouTube kanalu Beatband i na Beatband zvaničnoj stranici na Facebooku. Sve informacije i o nastupima, i o svirkama, o svemu možete vidjeti na našoj zvaničnoj Facebook stranici. Odlično. Pre nego što čujemo ovu drugu pesmu, imate neku poruku vašim fanovima, obožavateljkama, direktno u kameru. Pa imamo, poruka je budite pozitivni i stavite kocku leda među zubi. Lepo, lepo. A sad šta drugo? Uživajte u bit pre nego što čujemo kako se oni nose i sa narodnjacima i sa gradskim pesmama i sa šlagerima i sa rokom. Tako je. Puno pozitivna atmosfera ovdje, lepa prolična atmosfera u bašti restorana Cerovlad. Rubrika I političari su ljudi, arhiv duše, ovoga puta meni je drago da mogu da predstavim Joško Broza, Joška ili ti Josip Broz isto, ali Joška je nadimak. Predsjednik komunističke partije, jedan pravi naslednik svog dede koji ovaj prostor je 35 godina čuvao u miru i jedino se tu i 35 godina nije bilo ni rata, ničega na ovim prostorima. A za ovaj put ćemo prvo arhiv duše, pa ćemo posle malo se približiti i politici. Da kažemo ime i prezime? Josip Broz. Dobro. Nadimak? Joška. Datum i mesto rođenja? Beograd, 6.12.47. Visina? Pa imao sam neka 186, ali sad ne znam. Težina? Pa sad imam oko 86-7 kilo. Kosa? Kosa proseda. Proseda. Nema farbanja ništa? Nema. Oči? Plave. Broj cipela? 43. Porodična situacija? Nažalost, sam, razveden. Znači, udovac. Još nisam zvanično razveden. Sad si momak. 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 Znak u horoskopu? Strelac. Nacionalna veroispovest? Jugosloven. Jugosloven. Koju slavu slaviš? 29. novembar. Tako je. Politička pripadnost, aktivnost? Komunista u duši. To mi je predsednik komunističke partije. Da. Stepen obrazovanja? Pa ja sad stalno vičem metalostrugar. Iako sam završio i fakultete i zanate, ali nekako mi je najbolje kaže metalostrugar. Da sam i to završio. Od ostalo. A neće da kažemo šta imaš? Pa kažu šta imaš završio. Zašto da ne? Imam šumarstvo, ekonomiju, imam višu školu unutrašnjih poslova, imam ugostiteljsku. Tako je trebalo kroz život da se završava, tako sam. Tako je. Strani jezici? Pa, strani jezici, nijedan ne govorim dobro. Pa dobro. Engleski, ruski, eto to što kaže. Kola? Nemam. Hobi? Lov. Kvalitet? To je, kada misliš, koji je tvoj kvalitet? Moj kvalitet? Ili kvaliteti? Pa nema, gotovo, izgubio sam sve kvalitete. Kako sam došao na ove grane, izgubio sam sve kvalitete. Da, mane? Mane? Pa mane više ih nema, imao sam ih nekad. Voleo sam žene, voleo sam život, voleo sam kafanu, voleo sam sve, ali došao sam u situaciju da se te mane polako, još jedino što pušim, to je. E, dobro, i to je. A karakter? Pa karakter eksplozivan, ja sam uvijek bio takav, Ne umem da ćutim, to je osnovno i ne dozvoljavam nikom da me vređa, niti da vređa. Jel te to koštalo?
Pa koštalo me dosta, koštalo me dosta. A nervirate? Pa nervira me današnja situacija, nervira me što ovaj narod nikako da shvati da stalno glasaju za ove koji nam donose sve veće i veće zlo. Šta se najviše razočaralo? Ili šta te je u stvari? Pa šta me razočaralo? Razočaralo me sve ovo što se dogodilo od 80. godine na ovamo, upropaštavanje svega onoga što smo imali, znači uništili smo sve. Mjesto da smo nastavili tim nekim putem. Utabanim. Utabanim i Ujedinjenih nacija i nesvrstanih i šta ja znam svega ostalo. Mi smo krenuli u neku politiku prodaje svojih duša strancima i to nas je koštalo slobode i bilo čega što danas više nema. Da. Plašite se, čega strahuješ? Čega strahujem? Strahujem da ćemo opet da ratujemo. Bilo bo sve riči na neku pripremu za Treći svjetski rat i ove podele koje se danas događaju i koje pokušavaju da nametnu narodu, u stvari da bi zavadili narod, počevši od ovog rehabilitacije Dražine, pa sad Nedićeve, pa će onda biti Stepincu. Zavadi pa, onome, tamo, zavadi pa vlada, jel? Zavadi pa vlada i eto, to je. A mene nije strah, ja se ne bojim ni rata, ni smrti, ni ničega, ali moja deca treba da prežive sve to. Da. Imaš li neku maniju? Maniju? Nema. Ne. Šta radiš u dokolici? U dokolici? Gledam televizor, kompjuter, čitam novine, to to mi je sve. Aha. Dobro. Kuda ideš na odmor? Na odmor? Pa sad trenutno slabo, pošto imam svega penziju 18.000, gdje da idem na odmor, ne mogu ni, kako? Ni van Beograda. A kolekciju? Kolekciju nemam, sve su mi pokupili. Imao sam kolekciju oružja, žena mi je namestila igranku oko u stvari pokušaj da mi uzme stan, pa onda nasilje u porodici, pa da me istera iz tog stana gdje smo bili, ovo ono, ali nemam ništa, ništa. Vaš tip žene? Tip žena? Tvoj tip žene, da. Visoke, normalna žena, ne. Slušajte dobro, udovac priča. Sada ne udovac, nego mladić priča. Normalne, normalne žene, znači, i normalno neke srednje mladosti, ne deca. Da. Znači, ne voliš piletinu. Ispod 40 godina, ne raspravljam pošto. Da. A omiljena doba dana? Omiljena doba dana? Pa jutro. Jutro najviše. Omiljeni dan? Omiljeni dan? Pa nemam ga, svi su mi dani jednaki. Da. Mjesec? Mjesec, juli, august. Godišnje doba? Leto. Da. Cvet? Cvet. Ruža, karamfil. Boja? Crvena, normalna. Da. Metal? Metal? Da. Pa nemam nešto posebno. Nisam veljubljenik u zlato i u srebro i ovo sve. Nisi srebro ljubac, toliko, da. Oružje? Oružje, normalno, karabin, revolver. Slovo? Slovo, T. Broj? Broj, 16, tad mi se rodila čerka. Super. Stil, imidž? Da, neki poseban stil, imidž. Strana zemlja? Strana zemlja? Pa ne znam, meni je moja zemlja najlepša, nemam razloga da neka mi se više sviđa. Strani grad? Nema ga. Dobro. Istorijski period? Istorijski period, znači od 45. do 80. Istorijska ličnost? Pa normalno, Tito. Naučnik? Nikola Tesla. Filozof? Filozof? Ne volim filozofe, mnogo filozofiraju. Pesnik? Pesnik? Pa imao sam jednog dobrog prijatelja, Mika Antić. O, dobro je. Strašno. Veliki pesnik. Kralj smeha. Kralj smeha? Čkalja. Da. Film? Omiljeni tvoj. Omiljeni film? Neretva. Bitka na Neretvi, da? Bitka na Neretvi. Pronađi, memoriši i ne menjaj. 89,4 MHz FM stereo. Bum Bum Radio.
sokaku bliše pada na sve strane. Ona stoji na prozoru sama, čeka mene dok ne svane. Jesen u mom sokaku bliše pada na sve strane. Dok ne svane. Ljubavi moja tugo, ti što mučiš srce moje, za ti ne znaš šta su boli, kad se voli, kad se voli. Ljubavi moja tugo, ti što mučiš srce moje, za ti ne znaš šta su boli. Džabe, alo mobilni, uplati minimum 200 dinara i do kraja godine pričaj i šalji poruke za 0 dinara sa alo mobilni korisnicima. Putopis, reportaža, topla ljudska priča, veliki događaj malih ljudi plemenitog srca, aktuelnosti, sjajna fotografija. Sve se to može naći na samo jednom mestu, u vašoj ilustrovanoj politici, porodičnom magazinu koji je tek napunio svojih prvih 55 godina postojanja. Ozbiljno i najbolje doba ovog nedeljnika, ozbiljne teme i dileme, sasvim je dobra garancija kvaliteta i tradicije koja spaja generacije čitalaca. Novi broj ilustrovane politike koju priprema i ozbiljna redakcija svakog utorka vas očekuje na vašim novinskim kioscima. Noć koju ste čekali, Noć knjige. U petak 17. juna od 17 do 24 sata pićemo budni uz knjigu sa Lagunom i Delfi knjižarama. Ostvarite neverovatne popuste i uživajte u kupovinama punim iznenađenja. Posjetite Biznis Summit Uposlimo Srbiju uz Gegula sajam turizma, hrane i pića u organizaciji Etnocentra Gegula iz Kraljeva. Hotel Breza, Prnjačka banja od 24. do 26. juna. Prvi put u Srbiji. Prvi put u Srbiji. 101 poučna priča najuticajnijeg savremenog svetskog pisca. Biti kao reka. Biti kao reka. Paulo Coelho i vaša laguna. Novi broj nedeljnika Afera u prodaji. Dačić, Dijana, bit ćeš ministarka. Socijalisti odgovaraju, ako ona bude ministarka, napravit ćemo haos. Ambasador Amerike Kyle Scott traži, ujedinjuju se DS i DSS. Legija, prvi metak je ubio Đinđića. Advokat Božo Prelević, zašto Legija sve ovo nije rekao na sudu? Ispovest Vojislav Šešelj, ovo je istina o meni i mom životu. Proglašenje Velike Albanije 3. jula u Bujanovcu. U intervju za Aferu Dejan Stojiljković, književnik Država je zaboravila heroje sa Košara. Miodrag Belodedić, proslavljeni fudbaler, u intervju za Aferu, srce mi zaigra kada vidim crveno-belu boju. Afera, najtiražniji nedeljnik u Srbiji. Nam predstavlja nova izdanja. Dragan Krstić Krle. Laste Vrbanje. Krajiška grupa Manjača. Gavro. Goci Band. Poručite na telefon 011 3160 437. Thank you.
U tradicionalnoj anketi 59 televizija koje emituju emisiju Pod sjajem zvezda, gledalci biraju najinteresantnije, najuspešnije i najpopularnije ličnosti u 2015. godini trenutno. I meni je drago da mogu da predstavim Dejana Stevića. Dejan je, dobar dan, bioterapeuta i bioenergetičar iz Kostolca koji je ove godine stvarno napravio pravi boom. Čovjek koji se najmanje reklamira, imao je najviše i glasova i samim tim i posle nastupa u čuvenim parovima televizije Happy, najgledanijem realitiju u regionu i gledalci su bili jednoglasni, najuspešniji, najpopularniji bioenergetičar, bioterapeut Srbije, regiona i dijaspore u 2015. godini. Dejan Stević, Dejan, izvolite. Hvala. Ovo je jedno priznanje. Sve najbolje. Hvala. Da se ne ljubimo, ne trebamo ni ovaj... Da. Pronađi, memoriši i ne menjaj. 89,4 MHz FM stereo. Bum bum radio. Sportista. Čega? Sportista omiljeni. Sportista omiljeni. Novak Đoković. Omiljeni političar. Omiljeni političar. Pa trenutno nemam nekog omiljenog političara, osim što eto imam poverenja u Ivicu Dačića i nadam se da ćemo tu napraviti nešto. Da. Omiljena političarka? Omiljena političarka. Pa ne znam da li postoji ovaj... Cenim Slavicu Đukić od političara, inače ovo sve ostalo promućka i pa prospi. Dobro. List, Revije, novina koju čitate? Pa ja u principu ujutru kad ustanem uz kafu preko kompjutera pročitam sve novine. Aha, znači, pa da. Ali nemam neke posebne koje bi... Što volite gledate, šta voliš da gledaš na TV? Pa volim da gledam ove neke filmove ratne, špijunske. Pevač, omiljeni? Pevač? Pa ima ih više, ovaj... Neko. Hari Džinović koji je počeo, što kaže, pored mene i pored mojih drugara, ovaj, čini mi se da je on neprevaziđen u tom delu. Pevačica? Pevačica? Pa nema neka posebna pevačica, ima ovih par, ali ništa posebno. A šta si volio popiješ? Najviše šta si volio popiješ? Pa pio sam nekada špricere, to mi je bilo omiljeno piće. Jelo? Pa ništa posebno, ništa posebno. Slatkiš? Pa slatkiše sve volim, ali ovaj, ne smem zbog šećera. A voće? Voće? Voće isto sve volim. Svo. Omiljena garderoba? Omiljena garderoba? Da, najjednostavnije, farmerke i... Sportski? Mjica. Sportski znači, ležerno? Sportski, ležerno. Omiljeni restoran? Pa nemam nešto posebno. Zadnje vreme sam ovaj, često u restoran onaj Sveti Nikola. Tu mi drugar drži ovaj laci, kod njega sam najviše i kafić jedan kapetan, koče kapetana, to dvoje mesta. Kud ste putovali sve? Po celom svetu. Šta voliš? Volim da živim, da bi tu čerku izveo na put, eto, to je osnovno. A ne voliš? Pa ne volim sve ovo što se događa danas u našem društvu. Nagrada, priznanje? Moje nagrade, priznanje, pa imam dosta odlikovanja iz onog perioda, znači i u vojsci, u policiji, imam orden Lenjina od Ruske komunističke partije, znači... Mesečni prihodi? 18.000. Pa kako se živi? Pa to ne znam ni ja. Smešno pitanje. To ne znam ni ja, smešno pitanje, ali ne znam ni ja. Najveći honorar? Najveći honorar? Pa ni nemam ga, nisam ni imao neke posebe. Najveća želja? Najveća želja? Pa evo da partija uspe na ovim izborima i da opet uđemo u vlast, bar sa po jednim čovekom, što kaže, eto, da se čuje da su komunisti nakon 30. kusur godina ponovo u vlasti. Šta biste bili da niste ono što jeste? Šta bih bio? Pa ne bih ništa menjao, ovaj, zato što sam uvijek u životu bio ono što jesam. Koji vam je status?
Da, da. Pa ništa, predsjednik komunističke partije, to je sve. Predsjednik komunističke partije, to je statusno, je li tako? Koji je najveći uspjeh u životu? Najveći uspjeh u životu smatram što sam istrajao na tom putu, što se nisam prodao nikome, ako mi danas prebacuju da sam mogao da, kao da sam ovo uradio radi nekih ekonomskih uslova, nije tačno, ja sam mogao pre 10 godina da pređem u bilo koju vladajuću stranku i da sebi obezbedim budućnost, nisam prihvatio, pa ne bi ni dan. Nisi se prodao, bolje reći. Nisam se prodao. Da. Ambicije? Ambicije sve to da, što kaže, dovedem tu partiju na neki normalan put i polako da se povučem i sa strane da posmatram da kako ona napreduje. Šta bi prvo radio kada bi ušao u Skupštinu? Pa sve zavisi, da budem nešto, ne treba se zanositi da nešto možeš da uradiš ako nisi u apsolutnoj većini. To, mislim, to je greška što svi obećavaju nešto što neće moći da ispune, ali ja samo jednu stvar kažem da mogu da tvrdim da će se čuti naša reč i da će se čuti ono što je u našem programu i planu uopšte i normalno da ćemo se boriti za to. Rusija ili NATO? Rusija u svakom slučaju. Da. Da li mi neko ovako... U stvari, kako je tvoje mišljenje o Haškom tribunalu? Haški tribunal je direktno napravljen da bi Srbi se stradali. Koga su osudili nego Srbe, i to je smešno, mislim. To je sud obaveštajnih svetskih službi. Da. Da. Kako je danas situacija, po tvojom mišljenju, u Srbiji, za razliku od vremena blagostanja, da kažem, ono, pre rata sve. Pa kakva je, svi pričaju, bit će nam bolje, bit će nam bolje, pa ne mogu da nas približe ni stoti deo onoga što smo nekad živeli na kraju kraja. Znači, da li će se možda kandidovati za predsjednika Srbije? Ne, ja mislim da sam ja svoj neki radni vek doguro do kraja, da ja imam 70 godina, ja još ne mogu dugo da budem, što kaže, ovako vitalan i sve, a neću da dozvolim da dođem u situaciju da ne mogu nekome da odgovorim onako kako smatram da bi trebao da odgovorim, da biološki sat radi, tako da... Kako ti, po tvom mišljenju, ili kako izgleda pravi, kvalitetan i uspešan političar? Da, pravi, mi ga nemamo u suštini. Imamo par ovih koji su političari, ali koji se trude i sve to, ali... Pravi i uspešni političar u trenutnoj situaciji je onaj ko svojom narodu obezbedi bolji život, koji stoji iza svog naroda, koji nije pod uticajem stranaca. To je za mene pravi političar. Da. Još je neko tvoju listu najuspešnijih političara, eventualno, ili ne? Pa nema. Nema zato što su svi su na neki način prisiljeni da se ponašaju prema trenutnoj političkoj situaciji. Ja sam se nadao da će Cipras u Grčkoj mnogo više. Međutim, i on je naseo na te svetske ucene i sve ostalo. Danas više ne možeš biti političar ako ne slušaš nekog. Nažalost, mi u Srbiji imamo samo na svim funkcijama ljude koji nemaju glavu za razmišljanje, nego samo uši za slušanje. To je, nažalost, tako. To je mišljeno o današnjem političkoj situaciji u Srbiji. Kako je? Da ne kažemo kako mišljenje o vlasti, to je to. Nažalost, sve ovo što se priča nema veze. Uopšte, što mene interesuje, i Beograd na vodi, i Etihad, i ovo... Kad nama uzimaju ono što je naše, znači, evo, oni su uzeli zemljište, šta su radili, 3 godine se priča o tom velikom, toj velikoj firmi u Vojvodini, ljudima su uzeli zemlju koja stoji, sad se priča, uništit će svinjarstvo u Srbiji, znači, sve ono što je bilo, kvalitet Srbije, uništava se. I ovo je samo priča da mi dobro radimo sa Rusijom. 50% je manji izvoz ove godine, 2015. nego 2014. A sad kad je embargo, znači mogli smo mnogo više, ali ne može tako vlast to brani, ako vam ne da kamione da izvoze, znači to su neke stvari koje su samo priče za malu decu. Da li će ikada i da li će uopšte otići srpski neki tajkuni u zatvor i održati
posle ne u zatvor, nego da li će biti procesuirani i da konačno će neki otići na zasluženu kaznu? Ne znam, to se, nažalost, kod nas se ti tajkuni ganjaju samo po političkoj liniji kada to nekome dobro dođe. A šta je s onima koji su uz vlast? Ima ih mnogo koji su ojadili ovu državu i koji, nažalost, i dalje prosperiraju, jer daju nekome pare i ovo ono, ali ja sam rekao, to je ono što jedan čovjek ne može da napravi Srbiju kako treba, bez obzira koliko se trudi, ako se oko sebe ima sve takve ljude. Tito se nije obogatio, tvoj djede se nije obogatio, ničim nije se obogatio, sve što je steko ostavio državi, nažalost država je to sve raspačkala, pokradeno, ovo ono, zato i ne možemo ništa dobiti. Da, tako je. Sve što je na sudu, ništa niste dobili. Ništa. Ništa. Pa kako je to moguće? Pa u ovoj zemlji je sve moguće. Sve moguće. Zato što... Nismo žena, zemlja... Ne, zato što sud dobija jedne papire, a pitanje je da li to uopšte postoji tamo da bi trebalo da bude. Da. Ako se ustanovi da neki predmet fali, onda ide to dalje, onda to ide dalje, mora se krivične prijave, da budemo načisto jasni, to nije niko od porodice uzeo, niti iko od običnih građana, jer ključeve od toga, ići ćemo u svakom slučaju. To je uzeo neko ko ima ključeve od tih. E sad jedno, otvoreno, ali onako im govoriš od srca, da li političari lažu i koliko? Pa izgleda da su počeli da lažu i da sami veruju u to. To je ono najgore, to je ono najgore. Niko ne kaže koliko nam je crno, svi se hvale, uspeli smo ovo, uspeli smo ono. Pa šta smo uspeli, zaposlili smo tamo 200 ljudi, u isto vreme otpuštamo 10-15 hiljada samo iz državnih struktura. Pa da ne pričam firme koje propadaju svaki dan, da bi se prodale strancima. Da, zdravo. Da li ti lažeš ljude, glasače? Ne, zašto bih lagao, nemam potrebe da lažem. Ja kažem ono što jeste, pa sviđalo se to nekome ili ne. Da. Ja ne umem da ćutim, niti da izvrćem stvari. Ja uvek govorim jednu stvar. Moj cilj je taj, borba je takva, naša, komunista, i to je kraj. Da li to možemo da ispunimo? Da. Ako dođemo u apsolutnu vlast, onda garantujem, a ukoliko ne dođemo, ne zavisi od nas, zavisi od onih koji nas koče. Pa da li misliš i kada će Srbiji i Srbima biti bolje? Pa bit će ako mi dođemo do vlasti, jer mi imamo dobru infrastrukturu, imamo dobre ljude, imamo sve one, jer svi kvalitetni ljudi iz onog vremena i posle onog vremena koji su školovani na onome, su odstranjeni iz vlasti. Danas moraš da budeš poslušnik i da pitaš, alo, jel smem to da uradim ili ne smem? Da. E, to je to. A svi ti oni stručnjaci što su pravili, evo, živije čovek koji je pravio gazelu i sve to, međutim, on je odmah sklonjen, jer da se on pitao, ne bi se radila ona revitalizacija gazele. Nisu čak mogli ni da odaju malo počas za 30 godina od smrti Branka Pešića, koji je bio najbolji gradonačelnik. Najbolji gradonačelnik. Ne samo to, nego svim ljudima sve uništavaju što mogu da unište, da bi to prodali strancima, nadajući se da će nešto zaraditi na tome. Pa zarade. I godišnjica je bila ove godine, koja je samo obeležena to tako skromno, smrti Đoke Vještice, koji je bio fantastičan. A to je to. Ti ljudi njima ne odgovaraju. Ti ljudi koji su govorili istinu, koji su bili narodni ljudi, da, to njima ne odgovara. Njima ne odgovara. Njima odgovara onaj ko kaže, razumem šefe i doviđenja. A ne pita da li to tako treba i nema stručnost da bi to ocenio, da li je to tako ili nije. E, to je, nažalost, naša istina koja danas provejava i to nam je uništilo sve ovo što imamo. Joška, imaš li neko pitanje meni? Ti da postoji. A nemam, imam. Kad ćeš da se učlaniš kod nas u partiju? Pošto si rekao da hoćeš, a ja sam obećao. Ovaj put nisam stigao da donesem pristupnicu, ali doneću u svakom slučaju. Zvanično, pa normalno, pred kamerama. Obećam. Obećam, dogovoreno. Sve obećam. I sad za kraj, ovako možeš direktno ovde, kako ti se ovaj restoran, da li ti se dopada ovako? Izuzetan restoran. A Napolje, šta je što Napolju ne može snijemo? To ćemo leti. I unutra, leti je verovatno i kad je lepo vreme mnogo lepši i bolji, ali i ovo je izuzetno. Nažalost, došlo je vreme da su restorani zvrje prazni, da nema gostiju. A bilo lepo bi, ali
ja se sećam ono vreme naše nije bilo praznog restorana, više se isplatilo odvesti goste u restoran nego spremati kod kuće. A danas više ne vredi, ne možeš ni kod kuće da spremiš za svoju porodicu. Meni je slatka bila čugunska lipa, pa to sam držao 4-5 godina, to je taman dobro krenulo, ali nažalost, kad počnu da udaraju kirije 2000, sa 1300 na 1500, pa na 1700, pa na 2300, takav fanat 2300 može samo ako se radi sa belim. Da budemo načisto jasni, ne može da zaradi kafana sa 45-50 mjesta, ne može da zaradi, jer niti je za svadbe, niti je za ovo, niti je za ono, ali eto. Da. Joška, u to ime želim ti puno zdravlja i uspeha na izborima, ovako i da nas, posle da sljedeći put nazdravljanje bude uspeh. A nadajmo se, nadajmo se. Nadajmo se da će se nešto preniti, da će Srbima i Srbiji biti bolje posle ovih izbora. Pa, mi se trudimo na tome, pa vidjet ćemo kako će biti, ali nadajmo se. Nadamo se. Ovo je bio Joška Broz. Molim, uvek kad se pomene prezivam Broz, nekako mi je prijatno. Živeli puno pozitivne atmosfere ovde iz restorana Cerovlad, emisija Pod sjajnim zvezdama. Živjeli. Dragan Marković Parman kaže da naši fudbaleri treba da treniraju na njivi, a da im Beethoven razlači harmoniku. Veći spomenici prave veću hladovinu. Nekada smo devojkama skidali zvezde s neba, a sad moraš da ih vodiš u hotele sa 5 zvezdica. Otkad izvozimo pamet, namnožilo se političara. Novo zanimanje, ako niste znali, je čekač u redu. Možemo da mu ponudimo lep posao da umjesto nas čeka u Evropskoj uniji u redu za prijem. Vojislav Šešelj tvrdi da mu je na mitingu u Beogradu bilo 50.000 ljudi. Mora da mu je posetioce računala i brojala Jelena Karleuš. Tako i bez tvog srca ne mogu živeti ja. Bez tebe sam nemoćna, sunca se bojim, kao ptica promrzla na prozoru stojim. Bez tebe sam nemoćna, plašim se samoće, ti si moja sobina, srce tebe, srce tebe hoće. Bez plena, bez tebe ranjena žena, riba bez vode ne pliva, bez tebe nisam živa. Bez tebe sam nemoćna, sunca se bojim, kao ptica promrzla na prozoru stojim. Bez tebe sam nemoćna, plašim se samoće, ti si moja sobina, srce tebe hoće. Živim ko u belo polje, tamo
prekrila oči. Pala sam svesta u noći. Bez tebe sam nemoćna, sunca se boji. Kao ptica promrzla, na prozoru stoji. Bez tebe sam nemoćna, plašim se samoće. Ti si moja sobina, srce tebe, srce tebe hoće. Evo stiže nam južne pruge iz Vlasotinca, prava ona srpska lepota. Jedna od retkih kantautorki folka. Samo da kažem, Mimica. Ide? Evo, čuli ste jednu baš lepu baladu i meni je drago da mogu da najavim po prvi put u ovoj emisiji Mariju Mimicu Mladenović. Marija, dobro mi došla. Jedna od retkih kantautorki folka koja je istovremeno i piše i muziku, i tekstove, i peva. Da. Retko, malo vas je ovde ženskih autora. Zašto pa je to eto, tako? Ja se trudim tako i imam tu jednostavno želju da i postanem poznati tekstopisac i kompozitor. Vuče me jednostavno to od malena. Znate, znači, vi ćete uče, stihovi da, nego... Da, da. Inače pevam, ali eto, to mi je više u krvi od malena, pisanje. Evo sad, da čujemo neke, kako to Mimica kazuje svoje stihove. Bez tebe sam nemoćna, sunca se ja bojim. Kao ptica promrzla, na prozoru stojim. Bez tebe sam nemoćna, plašim se samoće. Ti si moja sudbina, srce tebe hoće. Ove stihove su Mimice čuli u ovoj baladi. Ima neke koja će tek da se nađu na CD-u. Pa planiram jedan zabavnjak da uradim. Malo su savremenije reći u pesmi. Da čujemo. Nemoj da me gleda sa visine, jer ću brzo da ti spustim ime. Neću puškom, neću ni pištoljem, loše momke sređujem, samo dobre volje. Au. To bi bio jedan zabavnjak. Dobro je to, ali sređuješ ti. A tako je to autobiografska? Pa sve su autobiografske. Sve su autobiografske, dobro. Mimice, već imaš obožavalce. Šta ti piše? Dosta obožavalaca imam. Da ti nude vraćne ponude, šta ti? Nude, svašta. Brda i doline. Kad ono nigde je brda i dolina. Samo reč. Samo ali reč. Ali bitno su dela. Aha, bitno si dela, dobro. Kakav je tvoj tip muškarca? Da bude iskren. Da ima duhovnu moć. Ne mora da ima para. Težim ka jednom iskrenom čoveku. Da. Ako postoji za mene. Inače... Zato sam i pronašla sebe u pesmi, u pisanju, nije se u novcu. Pisanju, može se u novcu. Nešto u nekretninama, ili tako? Ne. Šalim se, šalim se. Dobro, ko se smeje zlo, ne mislim. Da. Mimice, znači možda da očekujemo nove pesme i da najavimo neke ako biće, trebaju pesme. Samo od Boga zdravlje. Ako trebaju pesme, nek se javi Mimici. Nadam se da, zato što ja težim ka tome da postanem malo poznati tekstopisac i baš vam hvala što ste me pozvali pa, dobro, u ovoj emisiji. Ja kažem i vama, kome treba neka lepa pesma, kompletna pesma, vi lepo u Vlasotince, pogledajte Mimicu, ona vam da pesmu, vi platite i... Pa mogu i da poklonim, da sam poklonila. Zavisi, ali dosta više poklonim, mora se živjeti od nečega. Da, mora. Ja tako, Mimice. Mimice, hvala što si bila i ovde, evo, u tvoj uspeh, živjeli, popijemo vino. Hvala i vama što ste me pozvali. Malo crnog vina. Kristina, kako kaže Zdravko Čolić. A šta da vam kažem, ovo je bila Mimica, jedna od retkih kantautorki folka danas. Živjeli Mimica. Živjeli. Vojislav Šešelj tvrdi da mu je na mitingu u Beogradu bilo 50.000 ljudi. Mora da mu je posetioce računala i brojala Jelena Karleuš. Da bi predizborna obećanja bila što realnija, vlada predlaže da svaki dan bude 1. april. Novo zanimanje, ako niste znali, je čekač u redu. Možemo da mu ponudimo lep posao da umjesto nas čeka u Evropskoj uniji u redu za prijem. Ovako, verovatno kad idete na knjižnicu večer, znate da najlepša knjiga vam priča oni koji nisu knjigu pročitali. To je uvijek tako. Počnu da hvale Korice, tehničkog urednika. Onda sjajan urednik je odradio svoj posao. Ja bih sve to mogao da uradim jer knjigu nisam čitao.
ali neću, govorit ću nešto drugo, naravno, pošto meni je dovoljno što sam čuo ova dva odlomka da ne mogu da shvatim kako je sklopljen roman od ovakvog načina razmišljanja, ali dobro. Očigledno to je jedna pametnica pisala razmišljajući o životu na način nekoga koji ima 26 godina. Ali pošto sam zaustavila starenje, nemam godine. I već 20 knjiga. Ali teo sam o nečemu drugo da pričam. Koliko je danas teško živjeti u unutrašnjosti i doći do Beograda i predstaviti se u Beogradu? To znaju svi, ne samo naravno pisci, to znaju i mladi glumci koji odu, znači recimo fakultet u Beogradu, pa odu recimo u neku pozorišnu, neću da se ne bi shvatilo pogrešno negde u unutrašnjosti, teško im je da dođu do Beograda. Ali ona je našla ovaj pravi način kako treba raditi. Treba se popeti na glavu, brate, svima, dok to je jedini način. Ona je meni prišla kad je bilo na večeri knjižene omladine i dok nisam pristao da će li se javiti, nije htjela me ostavio. Onda mi je poslala tako dvosmislene poruke da nisam znao da su knjižene večeri u Ivanjici, u Ljubljani ili Skoplju. Tako je bilo, ja su čekujem knjižene večeri, mislim, kako će do Ivanjice, nema smisla, obećao sam tamo, pa kad je došao, onda poruka, opet sledeća poruka, ja vas očekujem. I uvijek je bilo ono, ja hoću, i na kraju je ispalo, to sam saznao tek sinoć, vi ćete sedeti, kaže, pored mene. Ja sam Marijana Dešić, Srećan Cvetić, sa verom u Gospoda, sluga umetnosti. Dakle, znam ko sam, znam šta sam. Pišem pripovetke, romane, eseje, poeziju, prozu. Ne znam tablicu množenja i baš me briga. Ne razumem se u trgovinu i u bankarstvo, tako da. Ekonomista nisam, pravnik također. Ima nešto mnogo više od znanja i saznanja, na primjer. Školovala sam se, pa sam to završila, nije mi dušu nahranilo. Pročitala sam preko 960 knjiga u životu, ni to mi dušu nije nahranilo. Osjetila sam da ja kao ličnost imam nešto mnogo dublje u sebi, da ja imam mnogo širi raspon za razumevanje, empatiju ovog sveta i da vidim očima duše. Onda sam samo kroz brojna stradanja, padove i uspone prošla kroz duboku samospoznaju bića, upoznala samu sebe do srži, sa tako malo godina, znači život je tek predavnom, u onom pravom smislu te reči, da uživam u svakom trenutku, da se radujem, kao malo pre što sam rekla svom Duletu i mami. Pogledajte, ptičice, 9 sati pevaju, a mi ljudi samo ropćemo, 8 sati, umorni smo, vruće je, kad ćemo kući, Marijana dosađuje, naročito moja generacija, što mi je posebno žao, afirmišem kulturu, tradiciju, poštovanje, ja mojoj baki dan danas i ljubim noge i grlim je i mazim je i meni je to zadovoljstvo i ponos, jer ja nisam bila prvo u brankinim godinama, a ona u mojim jeste. I nemam pravo da ističem ovdje ego, a sad mi pada jedna misao, veliki ego je veliki štit, ali za prazan prostor. O tako? Ja ne želim da budem prazna, nego puna, puna emocije, puna duše, puna lepote. Znači, poruka miru. Zakrčene su zemlja i vasiona od žalostnih o ljudskom biću vesti. Objavite kad na velika zvona izmirenja, pokajanja, blagovesti. Ne javite samo za ratove, zemljotrese, pokradene misli, pokradene svote. Javite kada se gde i radost desi, kada se otvori u kome vulkan dobrote. Ne vodite samo blato iz gata. Ima valjda negdje pesko koje zrnce, pa neka ljuspa zlata. Javite kada su pomilovali drugomišljenike, upornike i crnce. Opjavite i po nekoliko puta i dobra, kao što se zla razglase. I možda bi mogla mržnja da se sputa i ljubavi, bar kaplja da se spase. Javite kad da se našao negde neko koji je proslavio i susedovu slavu, uokvirio i njegova barda. Javite da je dobrih zvezda na našu planetu pala cela milijarda. Nadam se da nismo bili dosadni, da vam je bilo lepo i ovdje, pošto je stariji prijatelj moje emisije od 1999. godine do danas, Vanja Bulović. Vanja, imaš li nešto kažeš ovako za kraj? Pa lepo što do 99. što si pomenuo, znači onda smo ostali živi, zato i trajamo. Tako je, 99, tako je. Samo pravi ljudi traju ovdje. Imaš nešto kažeš za kraj? Pa da Bog da trajali ko Branka i uzeli da uživamo u životu kao što Branka uživa. Ali verite da je Vanja ovakav izgledao
pre 20 godina. Ha, I on će da dočeka duboku starost. Hoće, tako je. I da neko kaže, liči na pokojnu Branku. Branka, ali ja da vam kažem nešto, Vi stvarno ličite na Branku, onu pokojnu Branku. Vi stvarno ličite na pokojnu Branku. E, samo možemo da odjavimo emisiju ovu, samo kažemo, sutra je novi dan, volite se ljudi, u zdravlju se gledali, svako dobro, čao, nema više, još jedna pesma za kraj i budite dobri, vidimo se 7 dana. Hvala što ste nas gledali. Koraci tvoji, nemi i daleki, već su negde davno našli mi. Tvoje ruke bile su nežne, tvoje oči govorile su sve. O, volim te, dušo moja, ja te volim kao život svoj. O, volim te kao ptica krila, volim te, volim, volim te. Ali znam da nikad više nećeš doći u moju sobu dok mirno spava grad. U meni tada potajno i silno goreće ljubav i bit ću opet mlad. Da li negde sama o duši skrivaš i svoju tugu u sebi nosiš sad? Ili možda srećna novi život živiš, ali još uvek te, tražim tvoje ruke. Ja te volim, volim osmeh tvoj. O, volim te, nisu važne reči. Volim te, istina je to. O, volim te, jer si moja bila. Ja te volim, a opet sam sam. O, volim te kao ptica krila, volim te, volim, volim te. Ali znam da nikad više nećeš doći u moju sobu dok mirno spava grad. U meni tada potajno i silno goreće ljubav i bit ću opet mlad. Da li negde sama o duši skrivaš i svoju tugu u sebi nosiš sad? Ili možda srećna novi život živiš, ali još uvek I'm not afraid to die.